Pre svega imamo u goste jednog našeg starog, da ne kažem, legendu. Živu legendu. Rock i pop muzike, Vladimira Furdiju, poznatije kao Furda. Furda, dobroveče. Dobroveče. Furda, mislim, dakle, da kažem, kolege smo, radili smo zajedno u grupama. Koja je tvoja teorija vokalno-instrumentalnih sastava, odnosno Visao? Sad si me uvatio na brzinu, nisam razmišljao o tome, ali recimo, svi bendovi su uglavnom, mislim... Imali prefiks Vis, vokalno-instrumentalni? Da, da, da. Svi bendovi su uglavnom svirali instrumentalnu muziku. To mislim na period pre 40-50 i više godina. I normalno uvek su pratili neke pevače da bi u cilju biznisa i tako dalje. I onda se pokazala ta varijanta dobra i ti pevači su bili u sklopu benda. Znači nisu više gostovali, nego su bili bend. I onda prema tome su pretpostavljeno dobili ime i vokalno i instrumentalni sastav. Mislim, to je sad ono... Shadowsi? Shadowsi su bili, pa to je to. Shadowsi su bili instrumentalni sastav. Normalno sa njima je, da bom, u početku sa njima je... Bio Cliff Richard. Cliff Richard peva uglavnom i na kraju ono malce ne su bile. Sad on je krenuo da pravi solo karijeru, a oni su poslednje tri ili četiri... Tri, četiri albuma, osnovno da su i vokal, da. To je krenuo biznis, normalno kad su pojavili Beatles i tako dalje, tako dalje. Da, između ostalog, mislim, to je bilo ono... Ovo, bilo, domaći zadatak. Da, da imaš neku vrednost, tako da... Ja mogu da priznam sad ovako da nisam nikad skidao to. Dosta sam slušao, nisam skidao, ali sam neke cake onako pokupio. Ali recimo, pazi, Ringo Starr isto imao interesantne, kako bi vi rekli što sebe, ritmičke cake, tako. I mnogi su bubnjari u tim vremenima, 60. godina, baš onako došli do izražaja. Onako, sa nekim svojim, recimo David Clark. Da, to je dobro. David Clark je više poznat kao band. Jeste, jeste. Zato što on je bio gazda. Da li su Animals i vokalno-instrumentalni sastav? Da li su, ovo je pitanje za koliko? Za koliko hiljada? Dogovorit ćemo se. Animals, da. Animals su ono što sam u početku objasnio moju teoriju. Tako je, bio pevač. Da, jesu, ali po meni oni su značeni zbog toga što je to, da kažem, jedan možda prvi ritam i blues. U ono vreme, band, svi su svirali samo neki rock'n'roll, međutim taj Eric Bardon, Alan Price, klavijista i mislim se i ne sećam ostalih članova, mislim da mogu da pročitam ove. Da, nije bitno, bitno je prelepa kompozicija. Furda, koliko ja znam, ti si počeo da sviraš sa siluetama. Sticam okolnosti. Da. A u stvari glavna grupa, glavna grupa ti je bila... Nezvanično, to je bilo neka Makarska, neka 60... Tako, ono u početku, desilo se. Šta znam, 63. godina. A u stvari tvoja glavna grupa, početak tvoj, da ne kažem, ono profesionalni početak, su Elipse. Elipse, 63. četvrta si više ne sećam, pa posle toga... Korni grupa, pa onda neki svoj bencevi, pa neko... A umeđu vremenu malo i Samorica Mladi? A Samorica Mladi posle, to je već... Dobro, 75. godine. Pa grupa Into, pa ne znam, ima to se, ono se svetim, mišljim ja, godine proizvodnje ne uči. O bubnjima, mislim da ne trebamo da pričamo i tako dalje, što se toga tiče, imaš, koliko znam, imaš neku svoju školu, ili ima talenata? Ima. Znači, bit će ovako rock and roll, još u budućnosti? Kako ne, ima klinaca, sve više i više, vraća se malo to, pošto elektronika je uzela taj maha, ali ipak živa svirka, živa svirka. Vraća se, mislim, ide.